Nama je potrebno blizu 4,5 miliona tona kukuruza, a ostatak može ići u izvoz. Da li ćemo ostaviti neke prelazne zalihe, najviše zavisi od prodavaca da li će čekati ili ne. U Banatu je za sad obrano najviše kukuruza, skoro 50%, dok je taj procenat drastično niži u centralnoj Srbiji, oko 10%. Kako je rekao Vukosav Saković iz Udruženja Žita Srbije, žetva je ove godine počela ranije, pa se stiče utisak da traje duže. Ranije su skidali oni koji su požurili da uhvate dobru cenu ili su imali hibride. On je rekao da su prinosi izvanredni i da nas čeka rekordna godina. On je rekao i da su u žitima Srbije prilično iznenađeni rodom u centralnoj Srbiji gde su prinosi izuzetno dobri i idu i do 12 tona po hektaru, što je karakteristično za Vojvodinu. Na kraju, kada se bude sve završilo, očekuje se neki prosječan rod od oko 8 tona po hektaru. U zavisnosti od toga kako su radili i primenjivali agrotehničke mere, ima onih koji će imati prinose 6 tona po hektaru, ali i onih koji doguraju i više od 12. I dok će kod jednih ovogodišnji rod biti dovoljan da pokrije troškove proizvodnje, drugi će imati zaradu od 100%. Ratari bi trebalo da budu više nego zadovoljni, smatra Saković, naročito kada je reč o ceni. Pre mjesec dana nadali su se da će cena biti 14 dinara po kilogramu, a sada je već između 16,5 i 17. To nije skoro nikada bilo tako, naročito u vreme žetve, on je sada najjeftiniji. Mnogi se ne odlučuju da prodaju ni po toj ceni, već čekaju. Ipak teško je predvideti kakva će ona biti, naročito što je rod dobar i u Crnomorskom regionu, osim u Rumuniji gde je rod podbacio. Srbija je ove godine poprilično ispraznila skoro sve zalihe koje je imala od prošle godine. Izvezli smo više od 3 miliona tona, ali bez obzira na sve, berbu smo dočekali bez ikakvih problema.